Ćao svim ljudi, dobrodošli u naš novi video. Ovo će biti malo drugačiji video od ostalih, vi znate da mi uvek zezancije tu na mestu, stalno se zezamo, ali uskoro će nova godina, pa smo hteli nekako da pričamo o onome što će biti iza nas. Nadam se da ćete dobro proći ovu godinu i da ćete ono biti srećni i to. Pa možemo da počnemo. Ja se sećam, trajala i dalje korona, vrate, i ono, bilo je kraj 2021. godine i ono, mi se svi nadamo kao sad će nova ono, godina, bit će sve ludilo. A stvari, pa ne znam, desilo se dosta dobrih, loših, smješnih, zanimljivih stvari. Pa da, na neki način ono bilo neki, ali dosta se stvari desilo. Naprimjer, korona se dosta smanjila, ali čim prestane nešto loše, odmah krene nešto drugo, a pod to drugo na rat u Ukrajini. I na svašta što se dešava u svetu, ali kao što sam već rekao, za par sati to će biti iza nas. Molim. Wow. Inča, koliko je to centimetara? Izguglaj. Ok, da, mislim, vi vidite onu kravu što pleše. Da. Da, sad vide Google. Aha, ok, to je zanimljivo. Ok, vrati sad kravu. Dobro. Tako da, nekako ta godina je bila dosta je bilo smiješnih, radosnih, ponekad i tužnih stvari, ali sve u svemu, svaka godina prođe, neke trenutke života nećemo zaboraviti, neke hoćemo, Mihael, sad je mjesto proteklo i u stvari još malo će da protekne 2022. godine i kako si se ti, ajde da kažem, proveo u njoj. U vodu. Da, nekako, ja sam uvek, nešto sam osjećao da nije u redu, ali spješno svojim tokom nekako, išao sam u školu, sve tako ne išlo, ali ja sam se drugačije osjećao bez razloga. Brat išao u Katar. Na sve tri smo izgubili. Pa dobro. Da, to je isto gubitak. Ma dobro, nismo prošli. Dobro, ali dobro. Ne znam, šta bi vi voleli da ostavite, ono, da zaboravite jednostavno što se desilo u 2022. godini, a šta bi voleli da se završi ili nešto novo da se desi u 2023. godini koja će uskoro doći?
A da. Inače, ljudi, mi ćemo da pričamo do nove godine. Pričat ćemo bolje nove godine. Inače, ljudi, srećna godina da je svi provedete u zdravlju, radosti. Tako. Ja, ne znam, 2023. je za mene u nekim trenucima bilo potresno, u nekim trenucima, 2022. je bila potresna dosta, ne znam, svaki dan izveštaj o ratovima i to. Evo, ja bi iskreno za ostavio 2022. Ostavio bi ovaj rat, ostavio bi koronu da svi zaboravimo na nju, da ono jednostavno, da nam to bude u nekom maglovitom sećanju i da jednostavno, da kao da se nije desilo. A na primer, šta bi novo volao da dođu? Novi mim template s Patrikom. Da, izvoli, izvoli. Dobro, nećemo previše da pričamo na temu toga. Okej. Da. Pa dobro. Nema veze. Šta bi ti mi u stvari samo da završimo? Stani samo ono što završimo ovaj. Da, ostavio bi tu koronu. Volao bi nove meme template sa Patrikom. I volao bi ovaj, također novo je novi kompjuter. Moj kompjuter, malo imate Google, pogledajte grafičku GT710. Znači, ne GTX, nego GT710. Grafička iz praistorije koja je stara, ne znam koliko, ali sam kompjuter je star 15 godina. Šta bi ti volao, Mihael, da ostaviš u 2022. a da se novo desi u 2023. godini? Da, Mihael koji sad overtim, koji je malo previšao, dobro. Ovo, brate. Nemoj. Nemoj. Prešao si u stranu sebe koja je cringe. Šta bi ti, otprilike ono, šta bi volao nešto novo da se desi, a šta bi volao da jednostavno zaboraviš, da jednostavno ostaviš u 2022. godini. Ali ozbiljno, ono. Da. Ozbiljno. Dobijamo copyright od ovog Janka. Pa ne znam. Ja bi dosta toga ostavio. Ali ajde, nećemo sa tom temom. Ljudi. Nećemo nova godina, ono, nova godina, ono, ajmo, žuvaja, praznaja. Da, reći, ne moraš reći, ja ne zaustavljam te, izvoli, reći.
paloski, tri pa tri paloski. Da vam ja i Mihajl kupimo. Nije se desilo. Da, ja mislim. Ne gledaj sad s tim. Brate, dočekujemo novu godinu, vado. A ljude, briga, šta ti gledaš na Steamu? Ok, to je nebitno. Tri pa tri paloski. Kada sam stopi. Kracovke. Tu tri paloski. Molim. Pa, nema. Jano, brate, šta će nas copyrightovi, šta će nas copyrightovati ako se ono blago čuje muzika u pozadini? YouTube algoritam radi tako da on ne gleda naše snimke zato što nemamo dovoljno pratioca, tako da ne vjerujem da će nas copyrightovati. Molim. Šta? Da? Šta se desilo? Zašto? O, pa da, jel si previše pojačao muziku. Ok, onda izgasi. Izgasi tri paloski, ali nek se vidi samo ona, brate, krava koja bolesno skače. Znate što bi još volao da ostavim u 2022. godini? Volao bi da ostavim svojih 42 kilograma. Koliko ti, Mihajl, imaš? Šalim se, ne odgovaraj na to pitanje, šalim se. Ovo nije bilo vređenje Mihajla, i ako Mihajl otvori u komentare i mi vidimo neku Karen koja krenula da me proziva, samo ću reći na srpskom, u redu i slavice. Ja ono, brate, ja u autobusu bio pre neki dan i to nije vezano ni za šta, apsolutno što smo pričali, nego jeste videli, imam dve vesti, pustili su Andrew Tate iz zatvora, a druga vest je kako se zove, znate onog slavnog kuvara, kako se zove, Mihajl? Znaš, brate, slavnog kuvara, onog što ide na onom kanalu, brate. E, jest. Kako se on zove, izvini? Bukvalno, neka vegetarijanka. Vegetarijanka, ona, brate, ne jede meso, vegan. Ne vegan, nego vegetarijanac. To je drugo. Vegani ne jedu ništa što ima veze sa životinjama, a vegetarijanci ne jedu samo meso. Vegetarijanci. Ok,
Sve. Razumeš što hoću da ti kažem. Oni ne jedu meso. I ona je krenula da proziva Remzija, kako je ubica i to, i on se samo snimio kako jede oni triple burger. I snimio je kako jede triple burger i objavio to. Šta? Ne znam. Ne znam ko je bio, znam da ga je prozivala i čekaj, sad ću da pogledam, stani. Sad ću pogledam na kompjuteru. Samo mi reci kako se zove kad ti kažem da mi kažeš kako se zove. Da, krenula je da ga proziva i on je samo snimio sebe kako jede triple burger. I objavio je to, ona je to videla i ja mislim, brate, u toj situaciji, ono, brate, ja bi se osjećao kao najveći sigma na svetu. Čekaj. Ajde, reci. STAT. SHAT. Ne. C. T. THAT. Evo izašla mi je, stani. That vegan teacher. Da, ona ga je prozivala. Da, ona ga je prozivala. Brate, ona je kosti koža i kako ona može da proziva Remzija koji je, brate, kako ona može da joj padne na pamet da proziva Gordona Remzija, brate, bukvalno najjačeg kuvara na svetu koji postoji. Kako je palo na pamet da ga proziva? A likuša ono nema 30 kila u sebi. A misliš onog... Ja sad u Covertinkujem da vidim šta je manje od kilograma. Pa, brate, ajde, čekaj, kako se to piše? Pound. Aha, okej, okay. Samo da vidim na prevodilac. Prevodi, lac. Kako si rekao? Pound. Aha, pound. Samo da nađem engleski. Engleski. POUND. POUND. A, funta. Znam, to su pare. Okej, baš mi briga. Čekaj, ne, imam ideju. Znam šta ću napišem. Merna jedinica manja od kilograma. Manja kilograma. Koliko?
Ne, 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 to jeste funta. Da, razumem, ali to je isto funta. To je na našem jeziku funta. Ne, evo sad sam googlao i piše, piše ovo, merna jedinica manja od kilograma je funta. E pa onda ima 2 funte. To je 0,02 kilograma. Ili ti 0, ne, 0,2 kilograma, da. 0,2 kilograma. Ne, onda, da, to je onda 0,0 kilograma. Ne, 0,02 kilograma. Woman, ha. Ding. Molim. Šta? Slušaj, Mihajla. Women. Women. Da. Kakvo razmišljenje? Brzo ugasite da ne bi dobili copyright. Vidimo koliko je stalo do nove godine! Još 4, ne, 3 sata i 3,5 sata. 3,5 sata. Novogodišnja euforija. Sad ću ti pročitam tekst jedne pesme. Čekaj samo. Za novu godinu. Za novu godinu poklon kada primim. Stani, samo da ti pročitam ovo. Slušaj, slušaj kako ide pesma. Za novu godinu poklon kada primim, uvek želim da to bude Lamborghini, ali u stvari možda bolji je Ferrari i 2 ormara puna markiranih stvari i jednu Hondu CBR, mislim da bi bilo fair, nema Honda, ma može i Suzuki. Bilo bi super i pošteno da dobijem novu kuću s velikim bazenom. Slušaj sad ovo. Poklon se zove. Slušaj. Godinama sanjam, godinama sanjam, godinama čeznem novu godinu da čekam isto kao New Hefner. Ne znam ko je to. Posla lude noći i prespavanog dana, doručak da mi spremi Rihana. Svako nešto želi, svako nešto voli, a ja ove noći želim Anđelinu Jolie. Neko ima sve, ako neka ima, neko, ne, neko ima sve, a neka ima, meni samo treba Andrijana Lima. Novi, ne znam, novi CLA, beli Mercedes, u njemu se vozimo ja i Eva Mendez. Malo u Panamu, malo u Bahame, da na plaži provodimo zimske dane.
za novu godinu i onda opet ide za novu godinu u poklon ga da primim, a onda ide na radiju, svira neki blues, meni se pleše sa Penelopom Cruz, novogodišnja euforija, prija mi kao Eva Longoria, dočeku Monaku, meni je po meri Audi R8 i Haliberi, da me vozi Jason Statham, da se vidim sa Viktorijom Beckham. Znači, totalno neka nepovezana pesma. Da, ali brate, zamisli da te vozi Jason Statham, brate. A te Jason Statham. Ćelavac. Da. Jao, Mihajlo. Okej, nema veze. Ima ona, brate, kako se zove onaj glumac što je glumio Fast and Furious? Oni ćelavi. Oh, čekaj, sad ću proverim. Fast and... Šta? Čekaj, treba mi samo da vidim ko je glumio. Treba mi glumci. Glumci. Pa nije mi izašlo. U stvari možda i hoće. Čekaj. Fast and Furious. Trebaš mi ti. Ne, Vin Diesel, Vin Diesel. Da. Vin Diesel, ja prolazim, vraćam se iz škole i pošto se Vin Diesel malo ugojio, malo dobio stomačić, ja prolazim i čovek isti kao Vin Diesel i isto malo ima stomačić. Znači ja sam video Vin Diesel u Srbiji, čak i to nije bio pravi Vin Diesel. Ali sam ga video. Wow, bukvalno. Ja sam bio wow kad sam to video. Da, ljudi, sad ću se vratiti, moram samo nešto završim. Mihael, ti nešto pričaj, ogovaraj mi to. Aleke Kadži. Slušajte ljudi, imam još nešto da vam kažem. Ja sam juče... Zašto? Šta si rekao, Mihajlo?
Mihajlo, ista sekunda reci šta si rekao, inače ono neću pričati s tobom 2 meseca. Šta si rekao? Pa dobro, to je Mihajlo. Slušaj, ja sam juče bio na novogodišnjem sajmu. I pošto ja kao svaka budala koja ode na novogodišnji sajam hoće sve da isproba, tako sam ja htio da isprobam jednu vožnju gde te kao stave u čekić, nije pravi čekić, tako izgleda. I onda te polako ovako vrte, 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 ne vrte te, nego polako ide napred, nazad, napred, nazad i tako brzo. I onda jednom stane, totalno te okrene na drugu stranu i tu stane i na drugu stranu i napravi ceo krug. Ja za malo nisam ispao iz sedišta. Ne, nego stvarno, za malo nisam ispao iz sedišta. Znam, ali brate, ovo je mnogo strašno. Mnogo je jezivo, brate. Kad će Nova godina? Da ti po vremena. Šta ja upravo gledam? Čekaj, ne, upali ću kameru, samo da vide ljudi. Ne pitaj me zašto. Molim. Da, kad to već rekao, mogli bi da završimo. Ljudi, srećna nova godina, želimo vam od srca da nam se sve želje ostvare. I ona, šta da kažem? Sreće nova godina. Jedino što ja želim je Angelina Cruz. Ne znam da li se tako zove. Ćao! Goodbye.